Porac imam Supreme Nexus ovde, dok se League of Legends community trenutno svađa da li je LoL propao ili nije propao, da li je govno igrica ili nije igrica. Riot radi ili radi, boga mi, izbacuju ovo leto nove stvari i interesantne stvari što je najbitnije. Poslednja vest jeste da stižu novi Hextech chestovi, project chestovi ili ti chestovi inspirisani ovim novim skinovima Zeka, Ash i ko beže treći, Katarina, valjda Katarina. Uglavnom izbacili su kompletnu novu seriju tih chestova, pomoću koje ćete ključavati bordere, ikonice, onaj neki specijalni border, da li još nešto, ne znam, vidjet ćemo. I ubacuju jednu jako i cool, interesantnu stvar koju ću spomenuti na kraju. Pa ajde imamo kako ceo sistem radi i šta to Riot dodaje u LoL. Prva stvar jeste ova vest koju su sami oni objavili o dolasku novim Hextech crafting komponenata. E sad, sve ovo je podeljeno na dva dela. Prvo postoje chestovi, tačnije sve ovo kupujete za IP, tako da nećete morati uložiti pare u bilo šta od ovoga. Sami skinovi, da koštaće IP, njih nećete moći da kraftujete. Sve ostalo što dolazi u skinove, neke gluposti i ostalo, moćete kupite i kraftujete za IP. Sam event su podelili u neka dva dela. Prvo, ova crvena velika kutija je kao neka glavna kutija, iz nje ispadaju materijali za kraftovanje, a ovih četiri kutije, jeli, ove obojene, su sami, da kažem, planovi za kraftovanje. Pa sad plava kutija, ne znam, otključava ikonicu, ova otključava ikonicu za Eka, ova otključava ikonicu za Katarinu, ova otključava border i slične stvari, to ćemo bolje vidjeti uživo na PBS serveru, a sad ćemo samo proleteti, jeli, kroz ceo sistem. Znači, sam Project Event se vraća ove godine kroz nove skinove, i samo onaj First Strike Event koji, ako kupite, ne znam, prvi skin, možete otključati border, ikonicu i ostaje gluposti, što mi dan danas ljudi pitaju, nekako da uzem onaj border za Fioru ili ikonicu za Ohiro ili ostalo, to se pre dobijalo jeli, u skin ili se moglo kupiti ako kupite skin i šta već, dok sad se kraftuje. Na PBL su ubačeni ove stvari, mi ćemo to vidjeti malčice kasnije, i imat ćete limitiran set ovih crafting materijala dok traje ovaj project event. Znači kad se završi neće više moći da se kupi i kraftuje. Sad ima ovaj kao project core, ovo je kao ta prva stvar, kao neko jezgro, i druga stvar su ovi nacrti ili ti planovi za kraftovanje. Znači, iz nacrta zajedno sa ovim se iskraftuje nešto. Kako to funkcioniše? Jednostavno, kupite jeli, ovaj plan za kraftovanje i onda kupujete ove korove koji vam daju materijale. Pa ti planovi vam dozvoljavaju da skraftujete ikonice za Project Ash, Project Eka i Project Katarinu, koji će vam biti potrebni da bi osigurali one First Strike bordere, kao one loading screen kartice i šta već. Jasno vam je o čemu pričate, vidjeli ste sve prošli put. A ovi materijali, kao što sam spomenuo, moći da se kupe za IP i RP. Ko nema IP-a, jeli daće pare ili možda i neće. Znači sve funkcioniše kao Hextech crafting sa jednom jako bitnom karakteristikom. Nije vam potreban ključ, znači za ovo nema ključa, već jednostavno kupite, otključate. E sad šta je još jako bitno? Možda i najbitnije. Gomila ljudi je mene nazivala ciganom i pederom i šupkom. Ali Stene, što lažeš masu, kakvi besplatni skinovi, Hextech Kani nije besplatna, Hextech Way neće biti besplatna, ono se nikad neće skupiti, igraćemo ceo život, nećemo skupiti koliko treba, 20 onih ili 40, nije ni bitno. Riot uvodi prodaju onih gemstonova, znači oni iz ljubičasti kristala. Od peča u kome izađe project, moći će svaki dan da se kupi jedan kao specijalan bundle tokom prvi šest dana, gde ćete moći da dobijete ovaj gemstone. Šta je gemstone? Pa ono što kraftujete, onaj besplatan skin. E sad, da ja ne bi tu pričao na prazno, najbolje ćemo objasniti tako što ćemo automatski da vidimo kako se to radi i kako to sve se dešava. Tako da idemo da vidimo kako to izgleda na PBS serveru i ja ću probati da iskraftujem sve ovo što možda se iskraftuje. Evo me na PBS serveru, pokupao sam sve ove komponente, znači jednostavno kad uđete u shop, na prvoj stranici će vam biti. E sad ovde se server zapucao, nije, evo ga. Prva stranica i evo ih te komponente, znači caster icon, decryptor icon, hyper edge icon, disruption icon. Znači pokupujete ove komponente i onda nakupujete ove cache-ove, ovde sve vredi jedan IP, na live serverima će biti više, ako ne možete nađete, uđete ovde u accessories i moćete da vidite šta se tačno kupuje. Također, jako bitna stvar, jeste da možete kupiti i ovaj gemstone, trenutno košta jedan IP, naravno košta će više. Ovo ostalo ste sve mogli da kupite i ranije, s tim što ovih možete da kupujete nebrojeno mnogo, ovih argument cache-ova. Ja
ću da vidim šta to tačno otvara i šta se dobija time. Otvorit ću prvo ove komponente, tačnije ove nacrte. Znači, ovo je za Project Katarinu. Otvorim, kutija ispadne, malo se zavrti, ajde otvori je. Trš, šta mi je ispalo? Ispalo mi je Project Core Material, okej. Ispalo mi je Project Katarina First Strike Icon Blueprint Material, dobro. Argument Cache Fragment Material, okej. To mi je sve poispadalo. E sad, Project Katarina, Fuse with 7 Project Cores to join Project Katarina First Strike. Mogu da pretvorim u Cosmetic Essence. Znači, treba da iskoristim Project Cores. Znači, to je ovo. Znači, 7 ovih se sklapa u jednu ikonicu. Sad ćemo da otvorimo ovo crveno i da imamo šta ćemo da dobijemo. Ovde bi trebali da ispadaju ti korovi, jel tako? Dobio sam Marauder Warwick Skin Shard, what the fuck? Znači ste moći dobijati Skin Shard u ovome. Tempest Jana Skin Shard. Šta što bi od... Da, čekaj, dobio sam ovo, a? Dva Project Core, da, dobio sam iz ikon i dobijam Skin Shardove, brate. Kako je moguće, ovo nema sile da će moći ovo kupovati, brate, ovo je OP. Dobijam i skinove i ovo sranje za krasove, morat će koštati nešto puno IP-a. Biće neka boleština za natrošenje IP-a, ajde vidimo još. Guardian of the Sands Xerath. A zašto mi daje skin shardove, brate? Ja ovako, ja ću moći da pravim Wickedly Blank, use low, brate. Daje dva skin sharda i ova dva materijala, brate. To je teška boleština, maj, ako ovako bude na live server, ja ne veram, majke mi ovo previše opet, ja ne znam koliko ću oko, ovo ću oko 10.000 IP onda. Coral Leaf, ili će se moći da se kupi jedan dnevno. Znači, ne vidim drugačije, ovo je baš opet. Acolyte Lee Sin. A zašto mi daješ ovoliko, brate? Dva Project Core, sam dobio, sad imam 7. Ništa. A zašto mi ovo služi? Collect 3 Forge Argument Cache which contains bonus looter material which can be used toward unlocking additional project blueprints. Aha, dodatne stvari otključavam da ovim, ovo će vjerojatno biti za border. Kad skupim 3 ovakva, onda ću moći da napravim jedan veliki koji ima ključavano za pravljanje bordera. Ajde, ovo ćemo da napravimo ovu ikonicu. Sad će da ubaci ove korove, evo izgubio sam ih i dobio sam Project Katarina First Strike ikonicu, 10 ikonice, evo je, ovu sam otključao čim sam kupio ono. I ovo sam, kako ih imam? Nije fair, brate, očučali su mi automatski slepci, ali vi nećete imati automatski. Evo, dobio sam ikonicu, baš sam cool. Sad ću da otvorim, recimo, ovaj plavi, ovo je za Ash. Daće mi ponovo neke shardove, neke gluposti, šta mi je dalo? Project Core Material, dobro, to mi je dalo i prošli put. First Strike Icon Blueprint Material, dobro, ovdje napravim ikonicu i... Ovaj... Odlično, znači moram kupiti sve ove blueprintove ako ću uključavamo ove bordere. E sad ponovo mi treba, jeli, 7 ovih sranja da napravim ovu ikonicu. Tako da ću da otvaram ove crvene koje mi daju i skin shardove i Vandal Jack Sizzle. Ovo samo daje malo slabije i ove skinove, ne daje neke brutalne jake. Heismat Hammer Digilide, ovo je dobar, realno. Dva Project Core, ovo ću mi dati još nešto. Ne znam da li ispadaju gemstone-ovi odavde, bilo bi baš opet ispadaju. Ovo je stvarno... Jako brutalno, samo ne znam koliko će IP-a koštati, majko mila. Pazi, još što sam ja shardovo otključao, brate, iz ovoga. Ovo, mislim da neće biti ovako, previše brutalno, brate, previše. Možda će moći kako kupite jedan skin da otključate, ne znam, 5 komada ili tako nešto. Lupam, ali previše je dobro, jednostavno, ja previše dobro deluje. Ja sad ne znam da će ovo biti, Anne in Wonderland, brate, da me zajebavaš. Evo imam ovih 7. Firefighter Tristana, daj, brate, legendary skinima, zivate. Ništa, napravit ću i ovu ikonicu. I još nešto sam dobio, gemstone, evo dobiju i gemstone-ovi iz ovog ispadaju, evo to dobio sam. Ajde napravim ovu ikonicu. Zash. Hvala ti. Gde si Ash ikonicu, jer si mi otključilo Ash ikonicu. Summoner icon loot. A zašto mi ovo pokazuje, kao već je imam. Nemam je. Šta se za boga dogodilo? Project Ash First Strike Icon, Summoner Icon. Zašto ne mogu da iskoristim ovu ikonicu? Unlock Summoner Icon. Aha, mogu. Unlock permanently, okej. Mogu da je uništim isto i rerollam u random Summoner ikonicu. Hoću da je unlockujem. Jel bi unlockovali? Jeste, evo je. Hvala ti. Sad ću otključati Premium Chest. Ovo je ono mator oko Biblija. Otključat ću ovaj narandasti. To bi trebalo da je za... 7 Project Core-a sam dobio, da me zajebavaš.
Mogu si dobio 7. Project Z Skinshot Blueprint. Dva argument keša, ovo je za border. Kako mi je dalo ovako puno, brate? Fuse vid 11, au, ovdje treba 11 iskoristiti. Project Z skin shard blueprint. Ovo je za Zedov skin! Project Z. Pa me zajebavaš, brate, da ljudi uključuju Project Z-a kroz ovo. Daj, ovo, ja ne znam šta ovaj radi, radi se ovim na drogama, brate. Ali treba ovih 11. Znači, bukvalno nemojte craftovati ikonice, prvo potvarajte sva ova govna, da vam ne bi ispao neki skin shard, zajebi ikonicu, brate. Kvaj će mi, nemojte trošiti sve mojih ikonice. Čuvajte. Ajde im šta mi ovo daje. Ovo se pravi, ovaj argument cache. Aaaa, to je fora, aaa, neće ovo moći da se kupuje beskona, tu će biti skupo ko đavo, pa ovi ispadaju i onda napravite, aaaa, bit će opet, da. Znači, ove pravite crvene. 100% će biti neka fora, brate, nećete moći da pravite koliko vi hoćete. Ostao mi još zeleni, ajde otvori mi njega, brate. Ovo je za eka ikonica. Ladno mi je dalo Project Z-a, mrtvog, brate, koji ja ne imam Project skin? Zato će mi dati neki koji nemam. Evo je ikonica. Pa sam dobio još jedno ovo, a? Ajde, a ne, imam dva. Fali mi jedan. Da li da napravim ovu ikonicu, a? Ma napravit ću sve, brate, šta ima veze, ali ajde, otvorit ću prvo ova sranja. Da napravim skin za Zeda, nije da li to stvarno skin ili me neko zajebava. Apocalyptic Brand, super, brate, što mi daje po dva šarda u svakom sranju, da li si normalan? Crimson Elite Talon, joj, se klinci, ovaj idite od skinova, majko milo. Ko kupuje skinove danas za RP je teški idiot, majke, osim što ne isplati. Ne isplati se, došlo vreme da ti ne isplati kupit skin, brate, gledaj ovo. Pirate Rise, a me jebeš. Po dva šarda svaki daje. Frosted Ezreal. Dobit ću toliko kozmetike, ja sam za mi neće biti dobro. Čekaj da napravim ovo sranje. 11 mi treba. Brato će tražiti kozmetik Essence isto, ali ću napraviti shard, jel tako? Epic skin shard, eto loot, jeste. Znači, nije toliko jednostavno, ali opet dobijete mrtvi shard za Zeda, desi. Evo ga. I treba mi koliko da ga napravim? 1000 Cosmetic Essence-a, pa ja imam 1000 Cosmetic Essence-a. Imam, brate. Evo, ključat ću. Jebeni skin za Zeda, Project Z, gledaj ovo. Epic skin permanent. Da sam otišao Project Zeda. Ladno, brate, ladno ćete moći da dobijete Project skin za žave. Z. Desi. Ovdje, ja ovaj skin nisam imao. Nisam ga kupio onda kad je bio. Ladno ga nisam imao, bra. Eto. Moćete da ključate skin za heroja koga volite, igrate. Obožavate i bit će jedno project skinova. Ladno, brate, ladno. Daj da napravimo ove ikonice, još da im šta može da se uradi. Brutalna stvar, brutalna, brate. Svi na LOL, vraćamo se na LOL. Kaki Pokemoni, kakav Overwatch, kakav Crossout, samo LOL. LOL. Sipat ćemo LOL u onaj, kako se zove? Ono za drogiranje, ono da se bode u venu, brate, da ušmrče malo LOL-a, brate. Napravit ćemo beli prah od LOL-a i onda ćemo šmrčemo. Jo, majko, Gladiator Draven, gledaj jo. Ja i dalje dobijem ova sranja, brate. Rumble in the Jungle. Treba kupim još koji, ovaj neće imati dovoljno. Dva Project Core-a, dobro, imam pet. Ajde da kupim u shopu još. Ja ne znam koliko će oko koštati, majko, milo će biti. Ja ću ovaj IP sputat na ovo, majke, milo će biti ludnica. Ne treba ti ključ, brate, ej, ključ ti ne treba. Neće ti trebati ključ da ovo otvoriš. Sav IP, čuvajte IP, sve kupite ova sranja kako god može. Vidi šta sam shardova dobio, 15 skinova, majko mila. Gde je ovo? Gde su oni crveni? Alo? Crveni? Jel nisam kupio na kraju? Unlock. Izgleda nisam, izgleda sam udario limit. Evo ga, nije mi kupilo iz nekog razloga. You have unlocked, ok. Hvala. Gde ste? Evo ih. Ladno, brate, ladno se ovo dobija. Open. Feral Warwick. Nisu neki brutalno jaki skinovi, ono. Nisu stavili baš neki... Slaybell Katarina, da, ma ovo skinovi se kupi, ja sam dao 1000 RP-a za ovo, pre 2 godine. Budem glavni u selu, ju majko mila, šta rade. Ajde, napravimo ovu ikonicu. Fuse. Project Echo First Strike Icon, ok. Će mi aktivirati, jeste. Inventory, evo je.
Op, hvala. Ajde, učet ću ovaj poslednji. Ice Drake Shyvana, majko mila, šta ja dobijem? Biofall, da, on sam dao 1000,5 RP-a, koliko je bilo osranje, brate? Nije fair. Šta radim sa svojim materijalom, ovo mogu da bacim onda posle, a? Combine with project, blueprints to forge, ba nema više blueprintova, sve sam izgledao. Ovde mi treba 3, ne mogu više da napravim, šteta. A ovo je ostalo. Pazi ti ovo, majko mila, disenchant, koliko mi daje, 6 essence, znači mogu da napravim komotno 3 skina iz ovoga. Ladnjaka, brate, 3 koje hoću od ovih. Katarinu bi recimo napravio, nju imam, Marauder Vorih, njega bi napravio, Gladiator Drevena isto. Legendary Tristanu, brate, i Darius, vidi, joj, ne znam šta bi ni napravio, majko mila. Znači, klinci, radujte se, uživajte, Blue Riot Blitzcranka, mada ako ga nisam dobio džabe, ja dobio sam sigurno. I ovo je dobar skin, brate, izgleda lepo splešat, ih serat, juh! Znači, ovo će biti brutalno, čuvajte IP, štekajte, nemojte trošiti na gluposti, obavezno kraftujte ova govna i čuvajte ove fuse sranja ako dobijete project skin. Znači, nemojte odmah da napravite ikonice, čuvajte tek na kraju, znači, ja se ne zajebete da ne userete sve. Čuvajte korove na kraju ako ne bi dobili skin, prvo otvorite ove blueprintove, pa onda kraftujte i pravite sranja. To je to, tako izgleda, kako će biti na live serveru, verovatno isto, ali mnogo, mnogo skuplje. Toliko, vidimo se nekom sledećem prilikom, ostavite u komentarima šta mislite o me i da li će ovako raditi. Želje, čestitke, pozdrave, ćao mama u komentaru, prvi i ostalo. Pozdrav!